I zapamtio đubre jedno. Ajde na zvučnik stavi. Alo. Ko je na telefon? Na telefonu je Mirza Hatić. Ja, reci. Kako si, ljudino? Dobro, kako vi? Ništa, da vidim samo kako si. Jes se pokrio pred spavanje sad? Pa jesam. Dobro, zaključo vrata, ima lopova. Jesam. To, pašom, to je najbitnije, da se zaključio i da se pokrio. Ja. Halali što smo te probudili, a nisi zaspao, nismo te probudili. Pa nisam. A reci mi, jel se kod tebe miš objesio u frižderu? No. Ako ti se objesio, da ga napunimo ja i Đelo. Čuj, Miša. Ljudino, izvini što smo te uznemirili. Halal, halal nam. Igrali smo neki izazov. Izvini. Ja? Čuj, ja. O, dobro. Đelo je kriv, da znaš. Đubre ono malo tamo, da znaš. Zločo, zločo, mali. Ja, dobro. Prijatno, ljudno. Halal što smo te uznemirili. Dobro, dobro, ovo je najbolje čovjek. Ljudi, ovo je najbolje, zoviš broj kojeg ne znaš i ovako moraš da radiš, to je najbolje dok nam ljudi ne budu majke.